U okviru programa javnih radova ove godine biće finansirano 19 projekata. Mi ćemo do kraja ove nedelje svečano uručiti ugovore svima onima koji su podneli ovaj projekt i kojima su projekti javnih radova odobreni. Inače da kažem da smo na ovaj konkurs javnih radova imali ukupno 27 podnetih prijava. Mi smo odobrili 19 projekata čija je vrednost blizu 6 miliona dinara. Zahvaljujući ovim javnim radovima mi ćemo uposliti 51 lice. U subotu će biti objavljen i javni poziv za program samozapošljavanja koji će trajati do 28. juna. Ovaj poziv se jedino razlikuje od svih prethodnih, jer kod svih prethodnih radimo tu neku vrstu tehničke podrške što sa nacionalnom službom, što sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Kada je reč o programu samozapošljavanja, mi smo tu sa nacionalnom službom ušli u proces sufinansiranja, tačnije udružili smo sredstva i zajednički ćemo realizovati ovaj program. Na naših 3 miliona dinara nacionalna služba izdvojila 2,5, tako da imamo budžet od 5,5 miliona dinara za samozapošljavanje, što praktično znači da ćemo ukupno podeliti 27 subvencija. Inače, sva nezaposlena lica sa evidencije nacionalne službe mogu da računaju na ovu vrstu subvencije ukoliko žele da otpočnu sobstveni biznis. Inače, sam iznos subvencije je 200.000 dinara za sva nezaposlena lica, 220 za viškove i 240 za invalidna lica. U toku je realizacija programa obuke na radnom mestu, koja se realizuje za zanimanje šivač u saradnji sa kompanijom Emirolio, tehničkom školom, ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot i nacionalnom službom za zapošljavanje. U prvoj grupi je oko 25 polaznika. Kroz program stručne prakse angažovano je 37 mladih, 25 sa visokom i 12 sa srednjom stručnom spremom.